Nešto se čudno dešava, svi se naoružavaju u regionu, neverovatnu brzinu. Zabezeknuo sam se kad sam video izveštaje. Napravit ćemo najveću narudžbinu od domaće industrije. Imamo naše prednosti o kojima ne bih govorio i probleme sa naoružavanjem takozvane kosovske vojske, ali radit ćemo svoj posao, naveo je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u dnevniku RTS-a.